Pozdrav društvo, moje ime je Peđa Golović, vi se nalazite na kanalu Mački iz Nemačke. I evo, posle dužeg vremena odlučio sam, dobio sam inspiraciju da snimim jedan video, jer kao što sam i rekao u prethodnim, neću da snimam neke gluposti bez veze, čisto da bi ja to imao neke vide tamo na mom YouTube kanalu, nego ću da snimam kad imam razlog za to. Današnju temu ćemo da obradimo, to je tema cene u Nemačkoj. Danas smo bili, ja i moja supruga u prodavnici i nismo mogli da se načudimo čudu koliko su podigli cene, ali to ćemo naknadno. Evo, ja sam sebe, pošto dugo već imam ovaj kanal i často sam sebe ovim ekstremnim, eksternim mikrofonom, vidite, nadam se da će to dobro da se čuje. I naravno, jedva sam ga povezao, pošto u ovom uputstvu ovde, koji su gospoda dali, to je taj mikrofon, ne piše da moram da downloadujem posebnu aplikaciju preko koje mogu da koristim ovaj mikrofon i preko koje mogu da snimam i nadam se da će video snimak da bude dobar. Znači, svako ko će da kupi ovaj mikrofon, ja sam ga kupio preko interneta, mislim da sam ga platio 14 eura. Pre jedno 4 meseca, 5 možda sam ga kupio, ali nisam znao da ga koristim. Večera sam, kako se zove, našo sebi vremena da uzmem to da iščitam malo bolje i da vidim kako ću da ga koristim, tako da evo, ako se dobro čuje, ko bude teo da kupi, mora skine aplikaciju. Koga bude zanimala koja aplikacija, nek piše dole. Znači, danas obrađujemo temu cene u Nemačkoj. Vidite, ja nisam odavno bio dole na naše prostore, verujem da su i dole podivljale cene, ali ovde su tek počeli da dižu, boga mi, od pre možda 7-8 meseci i vidim da danas već bezobrazno dižu cene. Znači, ovo će da bude, boga mi, jedan veliki problem. Mnogi od vas su mi pitali preko Instagrama i maila, ličnim porukama, kakva je situacija u Nemačkoj što se tiče cena, pa evo sad ćemo da obradimo taj video i da svima objasnimo, znači za ljude koji će da dođu ovde. Opet kažem, za nas koji smo duže malo ovde nije problem, jer mi smo se snašli već i stan i jezik i znamo gde šta kako, ali za ljude koji će da dođu ovde, čisto da budete upućeni koje cene mogu da vas očekuju, da se ne šokirate i da znate koliko ćete da ponesete para. Znači da znate otprilike koliko vam budžet treba za to vreme koje ćete provesti ovde dok ne stanete na noge od par meseci. Tako da eto, će da prođemo kroz to. Kažem opet, mnogi će od vas da komentarišu da nije skupa Nemačka, vamo namo cene hrane. Ja opet kažem, mi sa dve plate i ko dva radi ovde ima dobre poslove, može da izađe lepo, znači da i da živi lepo i da ne oskudeva ni u čemu, ali kažem opet, za ljude koji će da dođu ovdje, koji tek treba da se snađu i da rade bez veze poslove i sve to, bit će malo teško, pa eto čisto video da ni znaju šta mogu da očekuju ovdje i šta može da ih zadesi, znači da se ne šokiraju, opet kažem. Ajmo ovako, će prođemo kroz neke osnovne cene koje smo mi, ajde kažem par artikala, nećemo nešto mogu da dižemo. Mleko je bilo, kad smo mi došli pre jedno 3 godine, 99 centi, sad je evro i 16, ja mislim. Evro 9, evro 16. 3,2% mlečne masti. Kad je na akciji, onda možda se nađe i jeftinije malo. Kačkavalj 400 grama. Znači onaj buter keze što je u onom pakovanju na seckan i onaj tilster što je isto u pakovanju na seckan. Znači da kažemo gauda isto. 400 grama, kad smo mi došli, bilo je, koštalo je euro 99, a pre 3 meseca koštalo je 2,79, od danas je nova cena 3,60 centi, znači za 400 grama sira. Onaj friš keze što se maže na hleb, znači kao hlebni namaz, 300 grama, koštao je, kad smo došli, 99 centi, pre par meseci kad se ova glupost sa ovom zebancijom što su napravili, da kažem, privela kraju, još se oni završili dalje se ovde pumpa preko medija, košto je euro i 29, danas po novoj ceni košta euro i 69, znači euro 70. Benzin je 2,2, 2,9, 2,12, 2,16, pričam za Baden-Württemberg, ovaj deo Konstanca i to sve. Dizel, mislim da je isto tako nešto, možda čak i neki cent više. Ja uopšte ne mogu da shvatim zašto ovo rade, jer ako budu nastavili ovo da rade, definitivno ljudi koji su se uvalili u mnogo velike kredite od pre par godine, koji imaju da isplaćuju neke kredite, da li su tu u pitanju krediti za stan, da li za automobil ili za bilo šta drugo, ako budu nastavili ovako da dižu cene, ljudi će jednostavno da bankrotiraju, jer ja mislim da trenutno u Nemačkoj je i cena stanova konkretno za celu Nemačku skočila. Skoro sam se dopisivao sa jednim, da kažem, virtualnim prijateljem, gde
gde sam mu rekao koje su cene stanova u Konstancu, on čovjek nije mogao da veruje. Znači, evo da prođemo i kroz to. Stanovi, recimo, 75 kvadrata, smo je supruga gledali. Košta trosoban stan, znači 75, 76, 74 kvadrata, 68 kvadrata, ajde kažemo 70 kvadrata, znači košta trenutno, kalt mite, znači hladna kirija, bez, znači koliko dajete pare stanodavcu, košta između 1000 i 1100 evra, kalt. Na to su digli cene neben kostena, znači grejanje, topla voda, kanalizacije i ostalo što ide već u 100 su digli, ranije za takav stan to koštalo između 150 i 200 evra, sve zavisi koliko je koji stanodavac određivo, sada su digli na 300 do 350 evra. Znači jedan stan 75 kvadrata je da kažem otprilike trosoban za tročlanu porodicu, bi koštao 1350 evra varm, plus na to dodajte 50-60 evra struju i plus na to dodajte internet, znači neki da uzmete, da ga kažem, prosečan 30, 40 do 50 evra. Znači 1450 evra mi moramo da izdvojimo, odnosno vi koji ćete doći morate da izdvojite ovde za trosoban stan za mesečan najem, znači 1450 evra. Pa za koju platu treba da radi čovjek? Za koju platu ovde treba čovjek da radi. Ja znam iz pouzdanih izvora da ovde plate, kažem opet, su za pojedine ljude koji se bave raznim poslovima, znači imaju i da im ostane neto i 2200, i 2300, i 2400, ovde pričamo za Konstanc. Ali znam mnogo dobar i mnogo veliki broj ljudi u Nemačkoj koji rade za platu 1300, 1400 evra i rade po 10 sati dnevno, znači koji god da su poslovi u pitanju. Šta će taj čovjek da radi? Samo da radi za stan, a supruga ako mu bude radila da radi za troškove života. S ovim cenama i ako budu trebali ti ljudi valjda da ostave neki dinari za odmor. Ja opet kažem, za ljude koji su duže u Nemačkoj i neće da bude toliki problem, jer su već duže vremena tu, već su postavili sve na noge, već imaju verovatno i veće plate, veće satnice, manje plaćaju stanove po starim ugovorima, kao što sam rekao, za njih i nije problem. Već ti krediti koji su uzeti za auto, za šta li god, već za elektrobicikle ili telefone, su pri kraju i da kažem i neće biti problem. Ali bit će problem možda za ljude koji treba da dođu. Znači, čisto da znate koje su cene, možda bi bilo najpametnije da se traže neke sobe za početak VG ako dolazite sami, pa posle kad budete okupljali porodicu, čisto da znate šta možete da očekujete i koje su cene. Po meni ovo je nenormalno, po meni, ja opet kažem, ne znam kakve su cene na našim prostorima, mi ovde nemamo mogućnost niti da bilo koju baštu zasadimo, niti bilo šta, niti imamo koga, mi smo ovde svi sami koji dođu uglavnom u Nemačkoj, kao što znate, dole na našim prostorima, ja sam živo, to se uvek nešto krpi, presipa, uvek se nešto napravi, dok ovde ne, ali opet kažem, budite pametni, znači ko će ovde i ko se zaputi ovaj put, nemojte narednih 2, 2,5 do 3 godine uzimati nikakve kredite za bilo kakav auto, za bilo kakve telefone, za bilo šta nešto da se uvaljujete, jer mislim da će i cene grejanja ove godine da mnogo skoče. Baš sam razgovarao s jednim drugarom koji se greje, ima kuću 100 i nešto kvadrata, greje se na ulje, na mazut, na ulje. Rekao mi je da je za 3 godine izdvojio tank, znači da je napunio i da ga je koštalo 4.500 eura. Imaćeš za ovu sezonu, dečko, da se izgreje i to, kažem opet, racionalno se greje. Znači, racionalno. Rekao je da sledeće godine po ovim cenama, odnosno za sledeće 3 godine po ovim cenama, mora da izdvoji 18.000 eura. Znači, za naredne 3 godine da bi mogao da se greje po ovim cenama. I ako ne bude skočila, ne bude pala cena ulja i tih zebancija, pitanje šta će da bude još. Tako da, ne znam šta da vam kažem, pivo je pojeftinilo, evo pivo, pijemo Hefeweiss bija, belo pivo pšanično, živeli, Paulaner. Ne znam šta bi vam rekao, gledajte dobro, znači, bacite dobro na papir i gledajte dobro, drugari, koji ćete put Nemačke, znači, evo sad, kažem, ne odgovaram nikog da ne dođe i to sve će biti razni komentara, znači svako ko će da dođe, gledajte dobro kako ćete da isplanirate svoj život i gde ćete da dođete da živite.
Znači, za koje ćete pare da radite, koje ćete poslove da radite i da li vam se to isplati. Opet kažem, za ljude koji će doći ovde da sednu u kamion, da voze špediciju, da spavaju u kamionu od ponedjeljka do petka i da spavaju tamo na nekom kolektivnom smeštaju, koji će plaćati možda 500-600 eura, jednu sobicu sa ne znam koliko ljudi, da koriste svi zajedno kupatilo i to sve, za njih i nije toliko bitne cene stanova. Ali za ljude koji će da dođu ovde, da se postave, znači da žive kao što smo mi došli da živimo ovde, znači ne da budemo samo radnici i to sve, nego znači da živimo, koji će da oforme porodicu, da dovedu svoju porodicu, ženu, dete i to sve. Gledajte, dobro, možda se razlikuju cene stanova gore u gornjem istočnom delu Nemačke, ali mislim da je konkretno Baden-Württemberg, Bayern i ovaj NRV, Nordrhein-Westfalia, da su i ole slične cene, može da bude razlika, možda stotinak eura gore dole u Kaltmitu, ali mislim da su cene slične, znači dobro razmislite za koje ćete pare doći da radite i dobro razmislite, dobro dogovarajte ovaj sa poslodavcima vašu platu i vaše ugovore o radu. Eto, to bi ukratko hteo da vam kažem, ništa novo, to bi bilo to. Ostanite uz nas do sledećeg videa. Pozdrav od Peđe Golovića.